država u kojoj se za sve pita Vučić, država u kojoj su neprijatelji Vidić, Bodiroga i Đokovića, a prijatelji Kokeza i Vučićević, ta država ne postoji, ta država nema pravo na budućnost. I zato to moramo da promenimo. Imate i sad ovaj slučaj reciprociteta, tako što je Vučićeviću zabranjen ulaz u Crnu Goru i toliko je to uznemirilo predsjednika države da je uveo recipročne mere, malte ne, samo što ne zaratimo sa Crnom Gorom zbog Vučićevića. A to što je izdao Kosovo i Metohiju, što je uradio 1000 stvari, nema veze što se Srbima ruče kuće tamo po Gazivodima koje je rekao da neće da, to nije bitno, jer njemu je bitan Vučićević i za Vučićevića će, ako treba, prekinuti diplomatske odnose sa svim zemljama u regionu, a taj čovek poput Kokeze predstavlja najveću sramotu i za ovaj narod i za oblast u kojoj se on pojavljuje glumeći nekakvog novinara i nekakvog medijskog stručnjaka. I to je ono što je strašno i od čijih posledica takvog vladanja ćemo se jako dugo oporavljati i kao društvo i kao država. Oni su sva svoja sredstva izneli na vreme, obogatili se na vreme i uživaju u svim blagodetima, čak i ako nisu u prvoj toj nekoj liniji odbrane lika i dela Aleksandra Vučića, tako da to ne znači da se oni neće aktivirati u nekoj fazi i da ih Vučić neće ponovo uključiti u bilo šta. Je to najbolji primjer vam je Zorana Mihajlović, koja je kao napustila zbog tih stvari šta se nije govorila o korupciji, o načinu kako se vlada u Srbiji. Sad je još gora je, još više navija za Vučića nego pre kad je ulazila i kad je trebalo da postane ministar i potpredsednik stranke. Tako da, hoću da kažem, to su ljudi koji su potpuno suštinski nebitni i ljudi koji moraju, ja se nadam, kao i Vučić, jednog dana da odgovaraju pred zakonom i nadam se da će buduća vlast moći dovoljno snage ne samo da ih procesuira, već i da sve što su napljačkali po mogućstvu im oduzme i vrati ovom narodu nazad, jačajući budžet i jačajući kvalitet institucija koje moraju ponovno da budu stvarne. Pa ovo malo gde ima u svetu, bar ovom poznatom da ima, mi bi čuli, tako da je ovo zaista strašno i neizdržljivo i ja se pitam šta je još potrebno da ova vlast i Vučić lično urade ovom narodu da jednostavno kompletno ustane i kaže dosta je bilo, nećemo više ovo da trpimo. Kokeze su svuda i to je ono što je razrušilo ovu državu, a zahvaljujući tom rušenju i postavljanju upravo takvih ljudi Vučić vlada uz ispiranje mozga najvećem delu naroda preko medija i kontrolisanih udara koje vrši svaki dan, pojavljivajući se, lažući ovaj narod, obmanjujući ovaj narod i pričajući ono što očigledno neki deo ljudi želi da čuje, a što nema blage veze sa stvarnošću. Strašno, narod i koji tamo živi, koji će dolaziti ili dolazi, je prepušten sam sebi na osnovu izdaje Aleksandra Vučićevog režima. Znači, on je bukvalno Kurtiju odobrio, omogućio da radi šta god hoće, da bi on mogao takođe da radi šta hoće u ostatku Srbije. I to je ono što je strašno i tek će biti strašno i mislim da će ozbiljnih problema oko svega tek nastati, pogotovo za ljude koji ne žele da napuste Kosovo i Metohiju ili za ljude koji žele da ga obiđu, koji doživljavaju to kao deo svoje teritorije, što je prirodno i normalno. Na to ne treba da vas podsjeća Ustav, već srce, glava, osjećaj koji imate u sebi. I to je ono što je jezivo i zbog čega se nadam, ako ni zbog čega drugog, onda i naravno enormne pljačke i zaduživanja Aleksandar Vučić mora da odgovara. Jer to što je on uradio i način na koji je izdao interese pre svega Srbije, srpske države i naroda srpskog koji dole živi na Kosovu i Metohiji, to jednostavno ne sme i ne može biti
oslobođeno odgovornosti. A eto, jedan od Vučićevih ljudi to je objavio, mislim da je on član glavnog odbora, ako nije napustio, Guri Radosavljević je objasnio da je to sve dostavljeno odavde. Sad to sve ne bi moglo da bude dostavljeno bez Vučićevog odobrenja ili odobrenja najviših rukovodioca ove zemlje za koje on zna i koje ima je on takođe odobrio da to učine. Tako da kad oni sami o tome pričaju ko bi to mogao i kako je to neko uradio, onda vam je dovoljno jasno. Mi ne treba više ništa ni da kažemo, jer samo da citiramo njih i to je dovoljno. I kažem, to takođe govori o jednom ozbiljnom rasulu i u službama i u ovom narodu i postavlja se pitanje šta mi zapravo hoćemo, gde mi hoćemo da živimo, kako mi hoćemo da živimo, kako mi uopšte zamišljamo da na ovim prostorima dalje opstajemo, a da učestvujemo u ovakvoj politici i da određeni deo naroda ili grupacije bespogovorno podržavaju Aleksandra Vučića i izdaju koju on sprovodi svakodnevno. Mi smo okupirani, imamo čoveka koga je okupator angažovao da ovde određuje pravila i radi šta hoće i sve se čini na štetu naroda i države. Ako mi imamo interes da opstanemo na ovim prostorima, dalje živimo, onda mi moramo da uzmemo stvar u svoje ruke, a oni jednostavno ne žive ovde, njih to ne interesuje, imaju svoje interese. Te interese koje oni imaju su često protiv i ovog naroda i države, a i našli su čoveka koji će to sprovoditi i zato ga ovoliko dugo i održavaju na vlasti. Ali to ne mora ništa znači, to se sve u jednom danu preokrene, neko proceni da je dosta bilo i da je vreme da se Vučić pusti niz vodu i to se okrene u jednom ili 2 dana i od toga ne zna se šta sledi. Tako da u tom smislu ne treba se naravno oslanjati na njih, niti očekivati kad će njima napamet pasti da puste Vučića niz vodu. Vučića niz vodu moramo da pustimo mi kao narod i da dobro za njim povučemo više puta tu vodu. A dobro, što se njega tiče, on ne bi nikad odlazio s vlasti, on bi želeo da čak i posle sopstvene smrti vlada Srbijom, tako da to mu je velika želja, ali nadam se da njegove želje i njegovi snovi će biti samo pusti i da on to može tako da zamišlja, predlaže, a da će se ovde na drugi način stvari odvijati i rešavati. Ja se iskreno nadam, jer svako produžavanje vlasti Aleksandra Vučića su toliko teški za Srbiju i narod koji žive ovde, da se onda postavlja pitanje da li ćemo uopšte imati priliku da se ikada od toga opore.